Ljudi radi u oblasti odnosa sa javnošću u Srbiji. Međutim, jedna je zablistala prošle nedelje i sa velikim zadovoljstvom i ponosom pozdravljamo i čestitamo na izboru Nataši Pavlović-Bujas, koja je postala globalna predsednica Međunarodne asocijacije za PR IPRA, čije sedište u Londonu. Nataša je na video pozivu. Nataša? Predsednice, čestitamo. Dobro jutro. Zahvaljujem, Sanja. Dobro jutro i tebi i tvojim gledalcima i zaista hvala na ovoj divnoj najavi. 25 godina rada u oblasti odnosa sa javnošću, osnivanje Blumen grupe, konsultacije, predavanja, treninzi po celom svetu su se isplatili, ako možemo tako da kažemo, ovom pozicijom koja je globalno važna i pre inače jedna od najvećih udruženja ljudi koji se bave odnosima sa javnošću i ovo je najviša tačka koju smo dostigli u toj delatnosti. Ko vas je izabrao ili ko te je izabrao, da budemo potpuno kako i jesmo. Inače, ko te je izabrao i šta nosi ovo prestižno mesto sa sobom kao dužnosti? Da počnemo od kraja pitanja, jer mi je to nekako jako drago i mislim da je za sve nas jako bitno. Ovo prestižno mesto jeste za mene prestižno, ali činjenice, a to stoji sada i na sajtu IPRE, da sam ja prva predsjednica ne samo iz Srbije, nego sa ovih prostora uopšte. Tako da je to neka naša zajednička pobjeda, pobjeda struke i sa svih ovih prostora, naravno i srpske struke. Mi imamo sjajne profesionalce ovde. Ja nisam jedini dobitnik raznoraznih priznanja po svetu, ali jesam nekako uvek verovala da mi treba da budemo deo sveta, tako da sam članica žirija IPRE i mnogih drugih žirija i američkih i bugarskih već duže od 10-15 godina, članica borda IPRE i vrlo aktivna u tome da našu struku u koju verujem i znam koje benefite donosi i društvu i klijentima predstavljam u svetu. Bord direktora IPRE me je predložio, ja sam, moram priznati, bila iznenađena jer mi svi pomalo imamo taj sindrom da dolazimo iz male zemlje i da je jako teško biti kompetitivan na svetskom tržištu. I ja sam prihvatila tu ulogu i ponosno je nosim i pokušavam da, uvek to kažem, ta mesta po svetu zadržim za sledeće mlade generacije koje dolaze pa da im ustupim. Vrlo rado. E sad, te sledeće mlade generacije i jedna vrsta krize zbog hiperprodukcije u oblasti odnosa sa javnošću se vidi. To mi kao novinari primećujemo takođe, dobijemo potpuno neadekvatna saopštenja, da ne dobijemo odgovore, da dobijemo jedne, da kažemo, formule od rečenica koje se kopiraju. To sve da ostavimo po strani. Kako danas u svetu veštačke inteligencije, koja može da napravi kampanju ili slogan za bilo šta, da opstane kreativnost i odgovornost čoveka u PR-u? Tema za sledeću godinu, moja tema kao predsednice, jer svako ko predsedava ima svoju temu, jeste upravo upotreba veštačke inteligencije na etički i profesionalan način i koliko se mi u stvari toga plašimo i zbog toga ne učimo kako da pravilno koristimo veštačku inteligenciju. Ja moram da priznam da ja koristim i da sam ja veliki fan interneta bez obzira na svoje godine i svih aplikacija. I veliki sam fan i mladih ljudi. I mislim da je jedna konfuzija i ta jeste u našoj struci, to je sigurno, počela sa lažnim vestima i hiperprodukcijom sadržaja prvo u medijima i potrebi da to tako i bude. Međutim, znate, kriza koja postoji i u svetu i kod nas i u društvu i u ekonomiji mora da se odrazi i na struku. Mi ćemo koristiti veštačku inteligenciju, mi ne možemo da pobegnemo od toga, to je prosto civilizacijski razvoj i možemo mnogo korisnih stvari dobiti. Možemo dobiti nova znanja, možemo dobiti brze konsultacije, razmenu ideja i rešenja, ali ne možemo dobiti nikakav emocionalni odnos, ne možemo dobiti priznanje. Vi nećete čuti od ChatGPT-a, hvala. Odlično ti je ovo pitanje bilo i baš smo super razgovarali i baš si me inspirisala na to i to ili nešto drugo i sad razmišljam kako ću razviti taj projekat. Tu nema prave konverzacije.
Tako da stvari jesu još uvek podeljene na tehničku, veštačku inteligenciju i na ono što čovek kao svoje biće kompletno, a to jeste kreativnost, može da stvori. Ja uvek volim da citiram Einsteina, on kaže sva bića na planeti ostavljaju tragove svog postojanja, znači da su nekad živeli tu i boravili. Samo ljudska vrsta može da ostavi tragove svog stvaranja i to će sigurno ostati tako. Sigurno će se i ovim tvojim izborom, imenovanjem, čuti više za Srbiju u krugovima odnosa sa javnošću. To nam je nekako kolektivno i nacionalno bila slaba tačka u raznim politički prelomnim trenucima. Pa hajde da pametno iskoristimo. Evo, baš uspeh Nataše Pavlović-Bujas i srpskog PR-a u Ipri, u Londonu i u svetu. Još jednom čestitke od srca i čekamo dobre plodove predsjednice. Hvala, Sanja, i ja se nadam. Hvala i radit ću na tome. Obećavam. Hvala mnogo. Veliki uspeh za srpske profesionalce u oblasti odnosa sa javnošću. Nataša Pavlović-Bujas je na čelu IPRE, jedna od najvećih međunarodnih organizacija u ovoj oblasti.